Da, poštovani gledaci, ovo što vidite na vašim malim ekranima jeste torta koju smo dobili, tako da nadam se da vam se dopade. U narednih nekoliko minuta za sve domaćice onako razgovarat ćemo o tome kako se prave torte, kako da napravite ove divne oblike i pričat ćemo o mnogim poslasticama. Ja ću vam predstaviti majstora svog zanata, ženu koja je napravila ovu našu tortu. U pitanju je Radmila Ručnov. Dobar dan, Rado, i dobrodošla u emisiju za Beograd. Hvala, bolje vas našla. Kako si, jesi li dobro? Dobro sam, dobro. Hvala na pitanju. Da, usrećuješ mnogi ljude i nekako vaše torte postale su čuvene, obzirom na to da ih nema samo u Srbiji, nego i da se javljaju ljudi van granica naše zemlje, pa se te torte, jel tako, šalju i u Švajcarsku, i u Austriju, i u neke druge zemlje. Mi ćemo kasnije imati prilike da vidimo i o kakvim se tortama radi. Ono što mene zanima, kakav je osjećaj praviti tortu, naravno posle ćemo pričati o nekim drugim stvarima, ali ulepšati nekome prvi rođendan, svadbu, prisutni ste, jel' tako, da, u najbitnijim trenucima života ljudi? Zapravo to i jeste negde najlepši deo posla, da kažem, reakcija ljudi kada učestvujem u njihovoj radosti i hvala im na poverenju, i to je nešto što nas motiviše da još bolje i još kvalitetnije radimo. To njihovo zadovoljstvo i poverenje koje nam pružaju. Koje vam pružaju. Ja sam te pitala, kada smo se srele, šta je negde najvažnije u tvom poslu, ti si rekla strpljenje. Obzirom na to da radiš sa sestrom, tako sestra je zadužena za kvalitet torte. Jeste. Jel' tako, da. Mara? A ti si neko ko je onako strpljivi, ko strpljivo pravi sve figurice i tako dalje. Da. Strpljenje je jedna od glavnih karakteristika. Strpljenje je ključna karakteristika. U principu, ako neko to voli, onda i može da radi. Znači, u principu, negde najbitnija je ljubav prema tome. I dosta vremena treba da se napravi neka figurica, ukoliko mislim, treba da izgleda lepo. Da, evo, mi imamo priliku da imamo, ovo ste sestre i ti radile, vrlo, vrlo interesantno, ali tako? Sad ćeš ti meni reći šta je, otprilike šta? To su cupcake-ovi, da, novogodišnji. Imamo akcije za praznike. Smatram da je to vrlo lep i ličan poklon, da se pokloni najbližima. Aha, ovo je za nekog dečaka. To je za rođendan torta, da, i to su isto rođendanski cupcake-ovi. U principu ljudi imaju razne ideje. Ovo je jedna torta koju smo pravili za jednog travara, tako da kažem, čoveka koji se bavi alternativnom medicinom. Aha, pa ovo je jedna mladenačka torta. Ljudi imaju najrazličitije zahteve, ideje. Eto, ne znam. Dobro, vi ste tu da im negde sve to omogućite, ali postoji nešto što ne može da se napravi, obzirom na to da zaista smo videli predivne figurice. Hvala. I evo, recimo, ova torta je za mene nemoguća misija, za tebe to nije svakako. Hvala. Aha, ovo je bilo za neku šmizlu. Da, što ne. Da tako kažemo. Da li je ovo torta? Samo mi reci. To je torta i svi detalji su jestivi. U principu, to, mislim, trudim se da sve te figurice budu potpunosti jestive, da se koristi isključivo taj fondan, ta fondan masa sa kojom inače radim, eto. Dakle, da sve bude jestivo i da deca kada vide Mikija Mausa, da ne bude, ne, to nije za jelo, nego da mogu. Da, u principu, da, decu je najinteresantniji taj fondan. Deca tortu ne jedu, to je, da kažem, za roditelje više. Da, onima je bitnije što više detalja i te bombonice, tako, eto, to im je. Koliko je vremena potrebno, recimo, bilo da se napravi ona torta u obliku konja? Nekad torte koje izgledaju najkomplikovanije zapravo najmanje vremena oduzmu, a torte za koje mislim da će biti jednostavno mi budu jako teške. Imala si sreće što naš logo nije komplikovan, nego je onako ćirilično naša, pa pretpostavljam da nije bilo komplikovano. Nije, to nije, da. Nije, jel' tako? U svakom slučaju ti hvala na ovom divnom poklonu. Ekipa će svakako da se počasti. Da, da se počasti i da se posluži. Ono što me zanima jeste da li je sada, da kažem, u trendu, da li su u trendu neke modernije torte za čije pravljanje je potrebno manje vremena, gde nema puno
korak gde se u kuhinji ne provodi ili ljudi i dalje vole one torte poput, sad ja ne znam, možda je... Do Boš torta ima najviše, najviše kora, da. U principu, na našem podneblju su i dalje najaktuelnije, tako da kažem, te domaće i starinske torte, koje se već generacijama unazad prave, ali u kombinaciji sa modernim izgledom. A koje su to torte? Naprimer. Pa kao što rekoh, Reforma, Doboš torta, ne znam sad, Milka, Rabin torta, to su sve torte koje u principu imaju i dosta korica i sočne su, a za razliku od onih američkih torti koje su u principu sunđeraste tako To kod nas još uvek nije aktuelno i ne verujem da će biti uskoro. Da. Na šta si najponosnija? Na koji deo svog rada si najponosnija? Najponosnija sam na to što cijela moja porodica učestvuje u tome, moja sestra i moj otac, i što se trudimo eto da što bolje i što kvalitetnije to radimo, ne bili usrećili druge ljude. Usrećili druge ljude, to je negdje najvažnije u svakom poslu, tako pa pretpostavljam da je i u tvom. Dobro, Rado, za kraj mi samo eto reci gdje vas ljudi mogu naći. Da. Imate, pretpostavljam, Facebook stranicu? Imamo Facebook stranicu, sajt je u fazi izrade. Facebook stranica Torti i kolači Skorija Šabac. Dobro. I mogu nas dobiti na brojeve telefona 064-3546-636 i 061-162-8556. Eto, dobro, čuli su, dragi gledalci, gde mogu, ukoliko im se dopalo sve ovo što smo pričali i što su videli pre svega, jer slika je negde mnogo važnija kada je tvoj posao u pitanju od samih reči, a ja ću im u sljedećoj emisiji reći kakvog je ukusa bila ova naša torta. Rado, hvala još jednom što si odvojila vreme za emisiju za Beograd. Hvala vam što ste me pozvali.